Aha, da, izvini. Zoko, 50. rođendan, gocin. Pa ja inače ne idem na dečije rođendane. Na dečije. Ali ovo je izuzetak večeras, nas dvoje smo došli, ajde da dođemo do dečije postanje. I šta poželjeti za 50. rođendan i sećate li se vašeg 50. Ne želim se. Ajde, čekamo vas da izađete. Vrati se. Da napravimo jednu. Ajde, ajde. Samo pazite se komaraca, jedu nenormalno. Čufte. Kako neko je rekao ono? Ja vama mesto, a da snimam. Da, da. Kako počeli smo, ovo je prva utena koju sam doživjela. Nije, lepo smo se... Lepo smo se dogovorili. Da. Bravo. Super. Dobroveče, dobroveče. Kakva toaleta, prelepa. Samo da te vidim. Tu sam, tu sam. Niko mi nije rekao da konkretno tako kao vola. Prelepo, stvarno. Može ovdje. A, da, pa znam to je. Da, da. Sad mi je jasno. Sad ćemo mi, sam sve. Sad mi je jasno. Mislim, ja se uvijek iznenadim šta god vi da obučate, ali... Stvarno. Ali stvarno. Nije da podilazi, mislim, nemam... Ti dužiš sa Zlatom, ali? Pa znamo se, da. To ona nagovara da ti stavim kažeš kako je to fana, kažeš i onda ona meni dižu platu svakom nešto. Ajmo jednu zajedničku samo. Ajde. A pa kako volim pokaz? Pa, no, vidi se da nosimo pokaz. Da. Ja sam inače svoj rođendan prvi neki dan proslavila u Turskoj. Stvarno? Eto. Ali nismo hteli da vam kažemo da... Kako je bilo u Turskoj? Pa, samo smo jeli ništa. Wow, pa dobro, to je hedonizam i to je ono što ne može čovjek sebi uvijek da priušti. Jeste imali neke specijalne želje, neki poklon ili je bilo poklon putovanje? Ne, kakvi poklon putovanje, pa ja sebi mogu da priuštim na severni pol. Ovo je sve bilo u kešu, mislim. Šta ćete goci da poželite, evo to nas zanima? Ne poželim, da kažem, vidi, 105 pa opet, to želim sebi. A onda želim i tebi, u svakom slučaju, jer je Goca je račica, kao i ja, i jedna sposobna žena, nada sve kvalitetan pevač, i neko ko sliči meni na neki način ono što na Untona Drum, odnosno to nije baš neka osobina, ali što misli to ti kaže, nemaš ti za leći. Tako je, tako je, tako je. Odlično. I ono što mene zanima, evo možda nije vezano za rođendan, ali kada će ponovo neki Taš? Svi to negde prizivamo, očekujemo, želimo. Jedan onako spektakl, to stvarno fali i nedostaje. Pa nama nešto... Spektakl je naša svadba sledeće godine. Stvarno? Dobro, izbegli ste odgovor, ali mi se nadamo da će se to desiti. Pa hoćemo, mislim, ali mi nešto su se stisli jubileji, baš ih ima... Ima dosta, da. Pa ne znam šta pre, da li... 50 godina karijere, da li 50, ne, diskografije 50 godina, da li 40 godina braka, pa vidit ćemo. Znači očekujemo nešto, definitivno. Da, hvala da, puno. Biće veselo. Nešto nemam više taj izazov za jedan prozor. Ruku na srce. Sve sam to osetila, sve sam videla da to mogu i da znam. Tako da... Polako, doći će na, doći će na red, kao ideja. Važi, lepo se provedite. U ovom slučaju ono što je izvesno, to je album. Album, bravo, odlično. Bravo, bravo. Da budem sama. Odlično, lep provod. Vidimo se, čao. Hvala za mesto. Ej.